Veliki pozdrav od mene, dobrodošli u moju kuhinju. Evo nas opet tu za radnim stolom. Danas spremamo nešto slatko i brzo. I kao što vidite, nemamo tu mnogo puno nekih namirnica, pa ću vam ukratko reći. U pitanju su štrudlice, male štrudlice sa džemom. Za ovaj današnji recept nam je potrebno brašno, oko pola kilograma brašna, 150 g masti, 150 g kisele pavlake, 2 vanilin šećera, 1 prašak za pecivo, naravno džem bilo kakav koji imate, samo da je onako malo čvršći, i šećer u prahu. Sada krenemo sa našom pripremom. Prvo ćemo sjediniti mast i pavlaku. Ja ovo radim ručno, neko od vas možda može da upotrebi malo mikser. Dodat ćemo odmah malo brašna, prašak za pecivo, pošto smo dodali prašak za pecivo, dodat ćemo i vanilin šećer, 2 kesice, ćemo malo to pomešati, dodat ćemo još brašna. Sada ću krenuti rukama. Kada smo testo malo do negdje zamesili u vanglici, slobodno ga prebacite na radnu površinu, jer moramo da dobijemo testo koje ćemo moći da razvučemo u klagiju. Kada smo testo zamesili, trebate da ga razvučete. I ja ću ga podeliti ovako na 4 trake, da kažem. Na sredini svake trake stavit ćemo džem. I sa jedne i sa druge strane na sredini spojiti ovo testo. Slobodno možete da pritisnete. I možete da sečete veličinu štrudle koliko vi sami želite. To sve slažemo u pleh za pečenje. Rerna je uključena na 200 stepeni i pečemo ih da blago porumene, sasvim blago. I evo, naše štrudlice su u tepsiji. Na početku sam rekla ide pečenje, na 200 stepeni sam uključila rernu, smanjit ću je na 180 i peći će se nekih možda 15 minuta da ostanu bele, znači da ne budu skroz onako suve, da se prepeku. I evo, naše štrudlice su se ispekle. Ja sam ih malo ostavila da se prohlade i sad ćemo preko da ih pospemo šećerom u prahu i sad ćemo ih servirati u nekom od tanjirića. Naše štrudlice su gotove. Kao što rekoh, evo, servirali smo ih u jedan tanjirić. Veoma su slične onim kupovnim, ali jednostavne za pripremu. Eto, ko voli, neki izvoli, može da proba ovaj recept koji je baš onako brz i lak za pripremu, niko neće nešto tu da pogreši. Ja bih mogla samo da ponovim recept. Oko pola kilograma brašna, 150 g masti, 150 g kisele pavlake, 2 vanilin šećera, 1 prašak za pecivo. Džem po ukusu, možete da kombinujete, da stavite i neki drugi koji već imate i naravno za kraj šećer u prahu. To je to od mene, eto, za danas, a mi se vidimo u nekom drugom
klipu sa drugim receptom. Prijetno i ćao!